Javno preduzeće Vodovod kao društveno odgovorna firma pomaže sve akcije vezane pre svega za decu, za mlade, za sport i na kraju krajeva i sportom se bave pre svega mladi ljudi. Ovo je naravno prva akcija u ovoj godini, bit će ih još mnogo, mnogo. U ovim vremenima koji su verovatno vreme ekonomske krize, mnoge aktivnosti zamiru ili jednostavno je teško održati, kažem, nekakav životni standard ili standard dece, pokušat ćemo da bude još mnogo ovakvih akcija, još mnogo pomoći i na taj način želimo, kažem, opet da na neki način pomognemo život pre svega mladih, da ovo bude bolji i lepši. Evo, ovo su prvi koraci ili prvi dani ovih malih beba, pa eto, neka na ovaj način želimo da im poželimo i srećnu novu godinu i naravno svim našim sugrađanima. Sve najbolje u novoj godini.